pozdrav svim stvorenjima. Da li je ovde zauzeto? Dobrodošli, deco. Možete me zvati velika i moćna nastavnica Tri. Pšt! Stvarno, to je tako nekulturno. O, bolje da se javim. Halo? O, nije valjda. A šta si ti rekla? Nisi valjda! Nesklade, zašto si ti ovde? Pa, ja sam učenik prijateljstva, naravno. Osim ako ne misliš da nisi dovoljno dobra da me naučiš. Naravno da jesam. Bez voćnih poziva na mom času. Čarolija je najvažniji element prijateljstva. Pa danas ja, velika i moćna Trixi, priređujem đioničarsku predstavu. O! A ti? Nesklade! Halo? Kakav je tačno taj dugoročan plan? Na noge, lagane! U stvari, upravo smo završili vežbu nastavnika Spitfire. Zvuči kao da nekome treba malo podsticaja. Nikad u životu nisam ovako brzo trčala. Ovo je sjajno. Treneru, treba nam pauza. Prijateljstvo je iskrenost. I iskreno ti kažem, mi nestajemo. Jona, ne možeš. Brže. Nesklade, sad je dosta. Ugrožavanje učenika je stvarno previše. Ne znam zašto hoćeš da uništiš ovu školu, ali to pre...